patrijarhova molitva, samo što nije počela. A kad ću oslepeti? Svetog ratnika Georgija i svetog ratnika Dimitrija i svetog Prokopija i svetog Teodora Tirona i Teodora Stratilata, svetog Merkurija, svetog Artemija, svetog Nikitu, svetog Jevsevija. Sada dobro pogledaj oko sebe, Makarije. Ovo što vidiš, vidiš posljednji put. Mihajla sa 12 krila. Podignite nas i podržite i povedite da u boj uđemo kao žeteoci u žetvu i da se kao žeteoci iz žetve sa obilnim hlebom iz boja vratimo. Obasjajte nas danas i ozarite. Napunite se nebesa ikonama, ikonama na svetim zastavama i osnažite nas. Da se dostojno borimo za večniju i pravedniju Rizanu. Šta to srpski popovi pevaju? Liturgiju. To si slušao i oči Bojana Pločnikov? Ne drhtim ja za to, Bajazite. Ne hvata mene jeza od njene liturgije. Jeza me vata od ove letnje zime. Osjećaš li da jutro s mesečina miriše na lipov i bagrenu med? Meni se čini na pelen. Uostalom, sve jedno je. I onako će za manje od sata sve, i mesečina i vetar, i Evropa i Azija, i nebo i zemlja mirisati na krv. Nadam se više na srpsku nego na tursku. Govoriš kao da se neće sudariti vojske nego planete.